Dobrodošli u još jedno čevrljanje sredo. Moje ime je Neđo Škorić Banjac i danas imamo veoma zanimljivog gosta i još zanimljiviju temu. Proleće je vreme za ljubljivanje i mnogi od vas imaju voljenu osobu s kojoj mogu da provedu ovako divan dan. Neki pak i nemaju, njima posvećujemo ovu emisiju, jer zavesti devojku uopšte nije lako. Čak i ako radite na televiziji, imate dobra kola, izvodite svaki dan. Ja ne znam šta on... Da. Dobar dan, sa nama u gostima je Miki Grom, naša velika estradna zvezda. Ćao Neđo, čao gledalci, čao. Miki Grom je inače poznat kao čovek koji se puno puta zaljubljivao, punio je razne časopise, pogotovo časopis Bruka, on i njegov estradni menadžer. Jeste, Nuno i ja, znači 30 godina zajedno radimo, pa sad pomnožiti to sa koncertima i sa brojem riba koje sam ja ili Nuno koje smo smuvali, znaš brate. Da li ste voleli svaku od njih? Ja sam svaku svoju ribu voleo, bez obzira koliko je trajala ta veza. Pa vi baš imate puno ljubavi u sebi, tako pa, emocije su jako važne kod dobre veze, znači i one kratke i one duže, znači emocije su, znači, brate, najvažnije. Ja o tome dosta i pevam. A to gledalci znaju. Tokom godina vi i Nuno razvili ste mnoge strategije u zavođenju, ja pretpostavljam, je li tako? Ja bih samo, pre svega, da izvinem Nuna, pošto nije ovde, znači bez veze mi je malo da pričam, ali on je rekao da mogu slobodno, jer to su uglavnom njegovi recepti, ja sam se malo šlepao, ali nema dobro, veze. Mlađi ste dosta, da. Jeste, da. Da li možemo odmah, pošto nam je malo kraća emisija, da li možemo odmah da krenemo na neke... Znači, šta je jedan mlad gospodin, mladić, uspešan, na primjer uspešan, kako da zavede devojku? Evo, odmah da krenemo. Znači, prvi je sastanak, to je ipak najteža stvar. Prosto. Pa znaš kako, prvo ti, ja ne treba se upoznajem danas sa ribom, pošto no, ja sam Miki Grom. Ali vaši počeci, na primjer. Ali na počecima ja sam volio na prvi taj sudar, taj čvenk, kako su ga nekad zvali, ovaj, da donesem neki lep poklon. Na primjer, ja sam jako voleo Givenchyjev La Bouche. Ali to je jako možda skupo za prvi? Pa dobro, možda onda neki cvet... Neki, ne znam, neka, možda čak i neko naranđe ili ovako neko lepo grožđe. Znaš, to je plastično, molim vas. Šta kažeš? Plastično je. A dobro, brate, mili, je. Dobro, dalje, znači, doneli ste mi poklon, šta dalje? Znači, obično se tu naši sugrađani nekako spetljaju, bar po anketama sugrađanke. A dobro, posle toga bi trebalo odvesti na neko mesto, neki lep kafić, klub. Dobro. Ali to bi bilo najbolje negdje gde znate gazdu, znaš. A što? Pa kad uđete, ipak sebi dajete na važnosti. Kažeš Ćao Bole, na primjer, dole na Dorćolu, onaj jedan kafić gde sam ja stalno dolazio, Ćao Bole, kako si, stiže piče za tvoj stol, ili ti kažeš, ja ću kao i obično, znaš. A, da. I ona već vidi da si ti malo ipak... Znači, dobro, ajde, tu smo već ušli u kafić, ostavili ste dobar utisak u početku, ali možda i najteža stvar je to kako da se vi njoj dopadnete. Šta reći posle zdravo? Naravno, važno je i ako je dobra riba, i ako nije bitno, ali u mom slučaju su sve bile dobre ribe. Znači minjaci, grudi, malo jače petice, znaš, i tako. Da joj komplimentiraš nečim. Primjer, ako je imala veće grudi ili manje, ali ima onaj dekoltejč, malo, znaš, malo napadnije gledaš u dekolte. I ona to onda primeti. Ona vidi da si ti, razumeš tu? Ili ako ima minjak, onda gleda, kažeš, dobri si ti batac i seko ili tako nešto, znaš. Da, pa devojke vole pažnju, ono, kada im se malo posveti. Naravno. Dobro, i sad recimo da je to sve... Ne treba biti životinja, znaš. Da. I šta kasnije, obično, što bi naši neki ljudi rekli, obično mi muškarci želimo i neki nastavak. Pa da, najbolje ti da odvedeš kod sebe na gajbi, znači. A to je teško? Pa nije teško, brate. Ako sedneš u Mercedesa svog, razumeš, kažeš moram po neku lovu gore do gajbe, znači u centru apartman, odvedeš je gore, ajde u spavačoj sobi mi je lova kao i svima. Ona vidi tu neke reckice na krevetu, razumeš, brate, 30 komada, 50 komada. A šta ako neko od nas nema te reckice? Ima, brate, svaki, pa napraviš ih sam, nije to problem, dobra, brate, dobra. Razumeš? Okay. Razumeš? Da. I onda, razumeš, s tim reckama, ona vidi da si tipak faca. Kad je 30 i nešto riba, poprosite, moram da se javim, izvinjavam se. Halo? Gde si do sad? Dolazi kući, znaš da je mami odjeta. Dobro, u redu.
E, oprosti, brate, stigli su mi neki Mercedesi, znači moram na carinu, brzo da žurim. Aha, dobro, znaš, pa još nije... Oprosti, brate, ajde zdravo, brate. Doviđenja. Hvala vam još jednom što nas gledate u ovom broju. Sljedećem izdanju Čavrljanja sredom, Nuno Vipan i to kako sam postao poznat. Doviđenja. U stotinu puta si, recimo, zaboravio kada vam je godišnjica braka jer si bio pijan u kafani. Po desetina puta ti si zakasnio da dođeš po dete u školu jer si skupljao sa prijateljima čepove od pivskih boca ispred radnje. Po hiljadu puta ti si povraćao pijan umjesto da si otišao na rođendan kod njene mame ili tako nešto. Sigurno se to dogodilo. Jeste. I budimo realni, nikada se nećeš promijeniti, zar ne? Druge agencije, druge škole, druge firme savjetovali. Nemoj tako, promeni se, počni više da razgovaraš, nemoj to da zapisuješ. Aha. To je neefikasno. Mi iz Akademije Božidar Božo Kamđija predlažemo jedno sasvim novo rješenje koje je gotovo delotvorno 100%. Učlani se u klub ljubitelja knjige. To možeš da upišeš. Znam, nikom nije lepo da čita, ti u stvari nećeš uopšte čitati, samo ćeš pamtiti naslove nekih knjiga, srceparajućih, koje ćeš posle spominjati ženi. Za vreme dok si u klubu ljubitelja knjige, ti ćeš sa svojim prijateljima gledati najvažnije utakmice koje će se odvijati utorkom, sredom i četvrtkom, naravno kao najfrekventnijim sportskim danima, super utakmice Kupa UEFA, Lige šampiona i ostalo. Što se tiče također velik problem koji se javlja kod mladih bračnih parova je zaboravljanje datuma, godišnjice, svadbe... Ja, nisam se nijednom setio do sada. Rješenje ne postoji, bar ne efikasno. Međutim, za one koji još nisu ušli u brak, evo jednog divnog rješenja. Oženite se na svoj rođendan. Tako sigurno nikada nećete moći da zaboravite, dakle, taj datum. Kako to nisam znao? Pa, trebao se da ranije dođeš u našu akademiju. Kakva je komunikacija kod vas, u vašoj bračnoj zajednici? Kako se prožima vaša bračna zajednica? Kako se prožima? Pa, odmah ću vam reći, jako loša nam je komunikacija. Pod jedan, za jako kratko vrijeme to prerasta u svađu. A i druga stvar je što... Jer ona izaziva, ona neće da stane, ona izaziva i uvijek vas izaziva. Uvijek vas izaziva, ali... prosto vas nagodim da slomite tanjir, da slomite bojler, da srušite, da odvalite ragasto, štok, da odpravite i tako dalje. Ja to sve razumijem. Ali ja ne kažem ona... Ne možete, ona to neće nikada shvatiti, da. Zbog toga morate da se posvetite komunikaciji. Pišite, kod komunikacije... Ali što da radim? Ja ne mogu nju da slušaš toliko. Najznačajnije kod komunikacije je da komunikacija ne postoji. Sa tim se ne slažu mnogi fakultetski obrazovani profesori, međutim, mi smo utvrdili da je najbitnije da komunikacije nema. To je takozvani Božov paradoks. Božo Kamđija je uvek tvrdio da komunikacija mora biti svedena na minimalnu i onda ne postoji nikakav razlog za svađu. Kada govorimo o novcu, ja vam mogu pomoći. Ne pozajmicom, naravno. Ja vam mogu pomoći kursevima koji su razvijeni u našoj akademiji, kao što su recimo kurs za lugara, kao što je recimo kurs za direktora javnog preduzeća, kao što je recimo kurs za lidera stranke i tako dalje. Ali ti kursevi koštaju i dodatno se plaćaju, tako da ćeš morati doći ponovo i dati polog za neki od tih kurseva da bi vam rešio novčane probleme. To bi bilo sve za večeras. Prijatno, dragi gledalci, akademija. Ali je pisalo da ja imam i brošuri ništa nije pisalo. Hvala vam što ste nas gledali. Uvek sa vama, Akademija Božidar Božo Kamđije. Hvala puno. Profesore. ...97% muške populacije pati od prerane ejakulacije. Conan. Međutim, na vaše zadovoljstvo, akademici i profesori Univerziteta Božidar Božo Kamđija smislili su jedan sasvim novi izum. Conan.
od najfinijeg kaučuka iz kišnih šuma Manausa i običnog polijestirena MG28, naši profesori napravili su kondom produženog dejstva. Uz malu pomoć dvojice drugara i okosto ključa 12-ice, lako ćete montirati gumenog Konana baš onako kako vi želite. Higijenska gumica produženog dejstva. Konan. Za inč deblji od drugih. Uvek sa vama, Božidar Božo Kamđija. Padni! Dolazi u zimskoj varijanti sa dubljim šarama. Dobro večer, poštovani gledalci, i dobro došli u još jedno izdanje kviza Gola istina. Jedino kviza u kojem nije potrebno znanje, nego samo iskrenost. Večerašnje prazično izdanje je humanitarnog karaktera, naime takmičar koji bude osvojio, eventualno bude osvojio neku sumu novca, staće je u humanitarne svrhe. Naš večerašnji takmičar, čovjek kojeg nije potrebno previše predstavljati, jedan od najpoznatijih ljudi sa naše političke scene, visoki funkcioner stranke na vlasti, gospodin Milutin Prelet. Dobro večer. Gospodine Milutine, da odmah rešimo tu misteriju, gde ćete donirati eventualno osvojeni novac? Prvo kažem, puno sam razmišljao i mislim da našem obrazovanju treba najviše para, tako da ću sav prihod dati, to jest uložiti, u izgradnju našeg internata u Ženevi, jer puno naše dece ide tamo da studira, a svi znamo koliko su koštaju kuće, vile na Žarevskom jezeru, to je jako skupo, mislim, znam, moj kum i brat. Svakako, predsednik. Sa nama večeras je i gospodin Dragomir Glas, ministar u vladi i predsednik stranke na vlasti. Inače, prijatelj i kum. Brat. Brat gospodina Preleta. Dobro večer. Dobro večer vam. Da li ste spremni? Naravno. Dakle, nećemo vas štediti samo zato što ste na vlasti. Idemo prvo pitanje. Izvolite. Da li je istina da ste do vaše nepune 30. godine promenili čak 4 stranke koje su čudnom igrom slučaja uvek bile na vlasti? Pa, da. Zar nije to malo neobično, gospodine Prelac? Da, ali ja to moram, ako mi dati samo minut da to objasnim, da ne pomisli ljudi da sam neka preletač. Naravno, izvolite. Mislim, golu preletač. Ja sam odrastao u jednom malom mestu sa svojim dekom. Bili smo jako siromašni. I on mi uvek govorio, sine, čovjek se menja dok je živ. Znaš, sine, onaj koji neće da promeni mišljenja, koji ne odraste, ta je budala. Ja sam menjao, ja sam priznao svoje greške. I tu sam gde sam. Dakle, kriv je deda, ne vi. Tako reći. Idemo na sledeće pitanje. Izvolite. Pitanje broj 2 za 50.000 dinara. Da li ste spremni? Naravno, izvolite. Da li je istina da imate samo malu maturu? A kako mislite malu? 4 ili 8 razreda? Mislim. Mala matura, 8 razreda osnovne škole, aha, a velika matura, 4 razreda da, srednje škole. Da. Da, malu maturu. Da. Dakle, istina, imate samo malu maturu, a obnašate tako visoke funkcije. Da. Ja sam svojim radom i zalaganjem nadoknadio to što nisam zbog svoje materijalne situacije kao mlad imao. Nisam mogao, morao sam rano počnem da radim. Dobro, da li ste spremni? Idemo na sledeće pitanje. Da, naravno. Znači, pitanje broj 3 za 100.000 dinara. Izvolite, dinar. Naravno. Izvolite. Gospodine Prelet, da li je istina da ste vi, između ostalih, bili umešani u čuvenu aferu Velika kutija pre 2 godine, kada je vaša stranka u Kuču, koji ima samo 2.500 stanovnika, osvojila više od 7.000 glasa? Gospodine Glas, želite da se preskoče ovo pitanje, pritisnuli ste taster za preskakanje? Ne, mislim, ja sam hteo samo da popijem neko piće, da naručim od Stuarta, grlo mi se osušilo, mislim, šteta za pitanje. Aha. Ali dugme nije, dugme da se preskače. Da... Pa nije znao, gospodine. Da ponovimo, mi možemo da ponovimo pitanje. Ma ne, pa takva su pravila, idemo dalje. Ako su pravila takva, ja se izvinjam. Ma idemo dalje, nema veze. Dobro, idemo na četvrto pitanje i dalje za 100.000 dinara. Može, izvolite. Gospodine Prela, da li ste spremni? Naravno.
Da li verujete u slogan vaše partije samo stručnost, požrtvovanost i rad? Da. Da. Grabiš poput igra. E, Kevo, Kevo! Zdravo, Popadići, čao, Kevo. Židovo, ma nešto da ti ženka ovde vise. Imam 4 stvari da vam kažem i slušajte me dobro. Pod jedan, Terminator mi je zavario keca iz Matiša preko celog dnevnika. Pod dva, prijavio sam se da idem u jedna. Pod tri, zaljubio sam se jednu pevaljku stariju od mene 30 godina, tu peva u jednom baru. I po 4 hoću pare od nasledstva da mi date da imam malo da trošim, neću više vas molim za svaki dinar, jasno? Kako bre razgovaraš s majkom to? Šta bre? Šta ja da sam tako razgovarao sa mojima na Moravi o plavilu? Previše, Popadiću, ovo je kap koja prelele čašu, razvodim se od tebe ovog momenta. Ma, šta? Ti si ne što se tiče ocene, nemoj da brineš, to je sređeno. Ali za tu pevaljku neću da čujem! Tebi je potrebna devojka iz visokog društva. Libome Ceu, Šabme Gabri, uostalom zvao je danas Jataganac i Kurčubić, rekli su ti da si otpušten iz preduzeća. Ko? Ja bre, bre! Ej bre! Majke ga bezobrazne bre! Pa mene bre ono! Bravo, ljudi, ljudi! Umro Ciganović. Ja hoću život, bolji život, da ga zgrabim poput igra. Život nije dečja igra. Od danas dani agonije su iza vas. Uz operi i ostavi, ne samo da će vam nestati problemi sa peruti, nego će vam kosa izrasti u pravu grivu, ravnu kakvom pastu. Wow! Samo za vas, Hemijsko-metalurška laboratorija, Božidar, Božo, Kandžija. Niki našao već svoju publiku u Groznom, tako se čini, zar ne? Da, nikad nije bilo ovako uzbudljivo finalno veče, toliko dobrih pesama. Dragice, šta bi ti rekla kada bih ti rekao da je večera sa nama još neko iz porodice Grom? Milane, pa ti mora da se šališ sa mnom. Ne, dragice, smrtno sam ozbiljan. Mlada zvezda u usponu i kako ona sama kaže, bez ikakve pomoći starijeg brata, šta više, kaže da je to samo opterećenje. Jedna i jedina, neponovljiva Ljubica... Ljubica Grom! E, tek ti je napisao Migi Grom, njen suprug, aranžman i muziku Njuljo Vipan. Brat, Ljubica Grom! Šta ovo? Mislim da bi čak rekla da me moj brat Miki odgovarao od toga da ja učestvujem, ali kad je Nuno, znači, čuo moj glas, tu pesmu i sve to ludilo, ono je strada, tačno je skontao da sam ja za to. I onda je on sam, moj brat rekao mi kao, ajde se joj idio, ono kao, nije frka, bit će to sve super. A to, ova misija treća smena na Radio Televiziji Vojvodine je totalno ludila, ono obožavam, totalno, to što priča o životinjama i ono edukacija, obrazovanje, ono kao ovaj kanal o životinjama, ono, znači super. Čujem nešto kao do you wanna dance, mislim da me pita da li sam za play. Zdravo. Dobar dan. Evo ga, zdravo se. Pa ste dobro šta radite, jednomeri, triput reži, seci, broj dobro. Ove, nemoj da daješ nekom slučajno da sam video da dajete prekomere.
svakom po zasluzi, kako vam ja budem govorio, tako ćete stavljati pasulje, to je jasno. Za dva minuta počinjemo, ajde. Dobro. Ovako ide, znači, fizičko lice, jedan SMS, jedno zrno pasulja. Ako predsjednik opštine zove šaka, ako zove ovaj stranački ovaj glavešina i to, to ide po dve šake, ako zove biznismen tri šake. Jeste zapamtili? Jedan pasulj, običan građan, jedan pasulj. Da. Običan građan, jedan pasulj, 5, 7, 9, 8, to ćemo, izvučemo posle koren pa ćemo vidjeti. Ne moramo meriti, odoka ćemo. Evo ga, kreće, kreće glasanje. Paste dobro sad. Alo, ja sam. Da, jeste, tako je, mi smo, da, da, da. Ja sam predsjednik komisije, da. Ne znam šta možemo uraditi. Nemojte se vi ništa brinuti, mi imamo najsavremenije metode brojanja glasova. Aha, dobro, vi ćete poslati nama to. Ne mora to biti toliko, vi možete i upola od toga što ste rekli, ali neka stigne. Dobro, šaku glasova stavi na ovu malu. Ja ću malo. Da, grom, aha. Šta stigamo? Pa šenog. Dobro, nema problema. Ne moraš ništa staviti. Dve šake na nekog groma. Ko je sad ovo? Sad čuti sam. Halo, dobar dan, ja sam. Da, pa jeste. Jeste vi dobro? Kako su vaši? Aha, ona, jeli, mala ta. I dobro, za nju su već intervenisani. Dobro, dogovoreno. Tri šake na malo. Koliko je? Ajde brojite, pa šta radite? 11. Stavi 11. Ma dodaj malo, šta si se stisao, dodaj mu nek ima, pa sad... Halo, ja sam, ne morate prasiće, ovo što ste rekli bez prasića. Ovaj novi, pet šaka. Pet šaka, znaš ko je zvao? Učeš ti? Znaš ko je zvao, stavi nam pet. Bo, stavi, nemoj štedeti, stavi nek bude, nemoj štedeti, hajma bez. Da, ja sam. Evo ga tu. Na novog, dobro, ko je zvao? On, lično. Na novog, stavi još tri šake. Evo ga. E, gotovo, dobro, to smo uradili, vidi, nabaca još jednu kilu novog. Kilo. Ja moram da idem, kilu stavi, ne možemo se zezati. Pa kilo sve onda? Sve stavi novog, tako je. Ja moram da idem ovaj, na splav, imam tamo neki doček i šta ja znam. Dakle, pobedit će ovaj novi i gotovo. Jeste ovo je razumeli? Za narod. Ma kakav narod, čoveč, ajde zemo, vidimo. Doviđenja. Poštovani gledalci, uzbuđenje definitivno raste. Raste kao kvasac. Stara fora, pomirili smo se. Evo krajnje vreme da proglasimo i pobednika festivala koji će nas predstavljati u Groznom. Tako je, najviše je stiglo glasova na naš telefon, a mislim da je pobjedio Rajko Pehut, Tonko Razman, Tonko Ljuzio. Čestitamo, Rajko. Čestitamo. Rajko, alias Milorad Desnica, ako se ne moram, jel? Da, ovo mi je umetnički. Izvolite. Htio bih se zahvalim pre svega akademiji koja me ovdje i dovela. Redovno gledam noćnu smenu. Nagradnici i učitelj direktor festivala, gospodin Dobar Muržada. Hvala vam, hvala puno. Hvala puno. Hvala puno. Hvala Bože Kamđi pre svega, akademiji koja me ovdje i dovela. Laki noć i dobite ponovno u Grozni! Doviđenja i Grozno! Doviđenja! Hajde! Gdje, brate? Nije prazni? Laki noć! Moramo da idemo dalje sa emisijom. Sljedeći prilog koji ćemo pogledati prikazat će nam na koji onaj primitivan način ti momci iz te noćne smene napadaju autoritete u ovoj zemlji i izvrgavaju vlast ruglo. To zaista nije primjereno nigde na svetu, a kamoli kod nas u našoj zemlji. Pa da vidimo taj prilog. Dobro večer, poštovani gledalci, dobro došli u teške razgovore. Moj gost večeras, gospodin Rajko Trapula iz opozicione udružene demokratije UD. Dobro večer. Dobro večer. Gospodin Milomir Lisnica, kravi psiholog, dobro večer. Dobro večer. I ministar Marin Komadov. Dobro večer, gospodin. Dobro večer. Tema večerašnje emisije je nestašica osnovnih životnih namirnica, a posebno nestašica mlijeka. Gospodin ministar, recite mi šta je uzrok nestašice mlijeka i kako to da mi kao pretežno poljoprivredna zemlja uvozimo mlijeko? Zato što je do sada otprilike pola stanovništva živelo
Taj kad pritisne običnu junicu, tu belorusku, pa ona se odmah blizni. Razumete? Slušaj ti, ko će meni da nadogradi sve te moje krave, a? Jer sam ja kriv što vi ne znate svoj posao? Gospodine dragi, nemački kako. Naša zemlja, i to vjerovatno ne znate, da obelodanimo sada vama u vašem selu, uvozi, kako da kažem, 50.000 junica upravo iz bratske nam, Belorusije. Neki kažu da su ozračene. Nisu one ozračene, černobilske, nego jednostavno imaju veće dole one mlaznice, šire, pa kad se stegne daju oko recimo litru i po odma mleka nekuvanog, razumete? Molim vas, ovo je ozbiljna emisija. Prekidamo, idemo na sledeću. Stanete, to zove jedna krava. One nisu tamo neka bezdušna bića, one nisu brašno. Vi nemojte brinuti o tome, mi ćemo bitno popraviti stočni fond sa tim isporukom. Ne, nema smisla, stvarno ružno. Ja pozivam i ova grla koja su se javila da se pridruže, pa ćemo vidjeti kad se završi, kad se skupi pola miliona, kad ta... Vidjet ćemo posle. To su krave, mi ne volimo, one ne vole kad ih zovu grla, iako se vređaju. Zato što nas... Nemoj se smijati stalno. Hvala naše. Dakle, poštovani gledalci, evo vidjeli ste na koji način se oni izruguju autoritetima u ovoj zemlji, neprikosnovenim autoritetima ove vlasti. Vidjeli ste na koji način oni podrugljivo, dakle, se odnose prema svemu tome. I ta profesorica biologije, onda je ona dala njoj jedinicu, zaključila joj, dakle, išla je na popravni, ta ženina mala, ona je posle išla na te neke časove i završila je sa vrlo dobrim uspehom. No, da se vratim u emisiju, hvala vam što imate i dalje poverenja u nas. Idemo i dalje sa uključenjima. Astrološko bračno savjetovalište radimo celu noć od 24.00 časova do 4 ujutru smo sa vama, ja i profesor doktor Simala, stručnjak za astrologiju i tarotologiju, profesor doktor Simala i ja. On će odgovarati na vaše pitanja. Cena poziva je veoma pristupačna, oko 180 eura po sekundi razgovora, što i nije neka velika cena ako se uzme u obzir, dakle, dobrobit koju može da vam doktor Simala donese, jer zašto da tračite vreme s nekim ko nije tako vaš partner, mislim. Tako je. Tako je. Nemamo nikoga na vezi, sačekat ćemo još malo, ako ne bude bilo nikog, pustit ćemo spot Save Putnik. Halo. Evo imamo gledalaca. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Dobro veče, ne čujemo vas, imamo mikrofoniju, molim vas malo smanjite televizor. Moment, evo ga, je li bolje? Još malo morate da smanjite. Pa ugasio sam televizor. Da, odlično vas čujemo. Dobro veče. Dobro veče. Pa ja bi zamolio da mi doktor Simuel pomogne, ako nije problem za brak. Pa nije Simuel, doktor Simala, bi za brak i vezu. Evo, izložite vaš problem, doktor vas sluša. E pa doktore, ovako je, znači ja sam već sad u trećem braku, ali imam jednu ozbiljnu vezu sa jednom ženom, ja sad ne bi da otkrivam dragicu, znate, i ja jako volim, mi se onako volimo već sada, pa da pitamo, će biti braka posle ovog? Ona ima crnu ili plavu kosu. Da, ima ovu plavu ima. A vidite, plavu kosu, znaš. A jeste. Vi ste rođeni u maju. U novembru, da. U novembru, pa vidite, u novembru ste rođeni, da. 52. je li tako? Da, 67. 67. bravo. 67. Bravo. Da, i? Pa je ovako duga veza, vidim, duga veza. Jeste, vi ste imali tri braka, prvi brak vam je propao zbog toga što vam je Uran ušao u 11. kući ujutro, a popodne izašao kroz vrata. U konstelaciji sa 4. i 5. kućom Jupiter je bio potpuno zbunjen, tako da je Venera došla posle drugog braka na vaša vrata i to je trajalo neko vreme. A sad vidim i uporedni horoskop. Da, uporedni horoskop. Imate tranziciju Jupitera u 12,5 godina. On je proveo pola godine u vašoj kući. E pa tako? Je tako? Pa bili su mi ovi rođaci pola godine. Da, nema to veze. To nije bitno, profesor vas pita nešto sasvim drugo. Imate, sad vam vidim, Venera vam je u kući, dragici isto, tako da vam vidim brak.
Brak, samo malo da vidim šta kaže sedmica Veli. Da, oženit ćete se. Za 7 dana i 9 minuta. Za 7 dana i 9 minuta. Dobro je. Za 7 dana i 9 minuta. Restoran Kordun! Restoran Kordun! Restoran Kordun! Krajišnici iz Drine će pevaju. Pevaće. 127 zvanica. 127 zvanica, nas ne mora... Simala je gotov. Simala se umorio, profesor doktor Simala se umorio, nas ne morate zvati na svadbu. Dakle, da ponovimo još jednom za 7 dana i... Dobro, hvala. Za 7 dana i 7 minuta je svadba, restoran Kordun, divno, prijatno mesto za opuštenje koje drži naš prijatelj. Dobro, idemo dalje, da li imamo još neki poziv, imamo još vremena za jedan poziv pre spota. Akademija Božidar Božo Kandžija predstavlja. Što se tiče žestokih alkoholnih pića, ti verovatno i ne znaš šta je šivas. Kako? Šivas. Šta? Šivas, to je jedan od najstarijih viskija na kugli zemljskoj, koji se služi chilled. Chilled? Chilled. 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 Rashlađen. Rashlađen. Dobro. Rashlađen, i to izuzetno u malim količinama. Međutim, pošto je njegova nabavna cena veoma visoka, tvoj novi VIP restoran to ne bi izdržao. Ja ne držim viski. Znam. Ne trošiš, misliš. Vinjak imam, braću, domaću. Jednostavno, uzet ćemo malo šećera u jednu, možemo u ovo. Dobro. Uzet ćemo šećera, stavit ćemo šećer po dnu, zagrejat ćemo na temperaturu od oko 150 do 200 stepeni Celsjusa i kada šećer počne da dobiva onu njegovu divnu boju karamele, sipat ćeš jednostavno rakiju koju su ti doneli tvoji zemljaci iz Bogošće. Pravo. Sipat ćeš rakiju po tome i kada poprimi boju šivasa, jednostavno ćeš odavde presuti u ovu lepu flašu. Aha, dobro, dobro. Mislim da će to biti veoma velika ušteda, a i gostima će lepo izgledati kada doneseš. Dobro. Eto, to su neke... Dobro, mi sami radimo nekad stvar. I polako se bližimo kraju našeg kursa. Ono osnovno što treba da naučiš o radu u restoranu, to si već odavno naučio. Jesam. Jedino što je ostalo je da prepravimo meni. Meni. Vinsku kartu ili meni, sigurno imaš nešto takvo? Dobro. Da li imaš neki spisak hrane? Jelovnik. Jelovnik. Imam, kako ne. Jelovnik, ja malo sam se odvikao, ja sam na Sorboni jako dugo bio. To smo štampali kod ovog mog gore. Malo sam se odvikao, ja sam na Sorboni jako dugo bio i odvikao sam se. Evo ima, vidite tu, škembe. Škembe, od sada to neće biti škembe, to će biti ostrige. Ostrige, napisat ćeš ostrige. Idemo dalje. Dobro. Ćevapi, to će biti argentinski puževi. Kako? Idemo dalje, šta je ovo? Mešano meso. Mešano meso, to recimo možeš nazvati sote lastroganov. Kako? Idemo dalje. Šta je ovo? Šopska salata, to će ostati. Šopska salata će ostati šopska. To može, jel? To može ostati, da. Srpska salata, to ti ne treba, to ćemo izbaciti. I šta ovo piše na kraju pod desert? Krempita, krempita. Ima krempita. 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 Jel imaš krempite? Ne, ne. Imam inače, nego sad mi je ova radnica pojela. Moramo da pojeti, kratko traje, rok traje. Ne možeš antibiotike. Zbog jaja. Ne možeš više antibiotike da staviš kontrolu. Dobro, krempite više nećeš služiti. Jednostavno ćeš ih izmešati u jednu činiju i stavljat ćeš ih sipaćom kašikom u male šoljice. To ćeš od danas zvati krem de la krem. Krem de la krem. Da, francusko jelo, ako te neko pita, njihovo uobičajeno. Mildraže, ovo je kraj ovog kursa, ti ćeš sada otići da poslužiš gosta koji je došao službenim automobilom, to je direktor jednog velikog našeg preduzeća. Sa ovom novom hranom. Sa ovom novom hranom i sa vinom sa salaša. Ako pita s kog salaša, ti reci iz tvoj kraja tamo. Krnjak. Krnjak. Dragi gledalci, to bi bilo sve što smo vam pripremili u ovom setu videokursa Božidar Božo Kandžija. Uvek sa vama, Božidar Božo Kandžija.